Osma velika izložba fotografija Fotokluba Valjevo, jednog od najuspešnijih fotoklubova u Srbiji, predstavljena je valjevskoj kulturnoj javnosti sinoć u Centru za kulturu. Kad pogledate da 8 godina već fotoklub ulaže napor da na kraju godine, kao što Kaća reče, ovom gradu upriliči još jedan sve kvalitetniji kulturni događaj, da pritom pokaže ovom gradu šta smo radili godinu dana, onda to zaista jeste puno vremena i vredno pomena i priznanja. Nažalost, ovde ili na sreću nema ni priznanja, svi mi koji učestvujemo na ovoj izložbi smo jednaki, samo su zastupljeni neko sa po jednom, neko sa po dve fotografije, pri čemu ništa drugo nismo hteli da istaknemo nego njih i naše imena. Međutim, verujem da ćete svi izložiti, ove fotografije govore puno i 63 fotografije izložilo je 32 fotografa. Naime, kad pogledate ove 63 fotografije, kao što rekao, rad 32 autora, srećete sve skoro što se u fotografiji pojavio kao tema. Mislim da nema jedino akta, ali sve drugo je zastupljeno. I klasično za Valjevce priroda, još klasičnije life i standardno arhitektura, i crno-bela i kolor, i zaista sve do krajnjeg slučaja i Đokovića i Makroa koji su poseban deo prirode, zaista jedno veliko bogatstvo koje zaslužuje da se malo više ovom gradu obrati pažnje na delatnost tih ljudi u fotoklubu Valjeva. Izuzetnost sinoćne izložbe ogleda se u raznovrsnosti tema, a Fotoklub Valjevo ponosan je i na činjenicu da je osim valjevskih fotografa sinoć bio izložen rad Valjevca Mikija Tome koji živi u Kanadi. Inače, svaka od izloženih fotografija već je izlagana na međunarodnim i domaćim izložbama međunarodnog karaktera i na taj način predstavljala naš grad i kulturnu scenu Valjeva u svetu. Izložba fotografija u Centru za kulturu bit će otvorena do ponedeljka 23. decembra.